Gosti našeg jutarnjeg programa su dr. Zoran Radovanović, epidemiolog, i dr. Srđa Janković, imunolog. Dobro jutro vam želim i dobro nam došli. Tema o kojoj mnogi i razmišljaju i razgovaraju su boginje. Evo neki od naslova u novinama: male boginje zamalo ubile dvoje pacijenata na infektivnoj klinici u Beogradu, lekari jedva spasili život pacijentima, i tako dalje, i tako dalje. Roditelji koji imaju malu decu, bebe, uvek budu u dilemi zbog različitih natpisa za i protiv, šta da urade, pa hajde da čujemo od stručnjaka prave savete. Pa osnovni savjet je da slušaju svog pedijatra. Mi smo skloni da idemo iz krajnosti u krajnost. Do pre 2-3 meseca mnogi su tvrdili, ma kakvi to i ne postoji. To su bolesti od kojih je nekada praktično svako obolevao pre puberteta. Zahvaljujući vakcinaciji, one su nestale ili skoro nestale. I onda... Kojih bolesti zahvaljujući vakcinaciji više ne? Znači, u globalnim razmerama u svetu iskorenjeni su velike boginje, nema više ni vakcinacije. Osim što je kod nas bio variola vera. To je posljednja evropska epidemija, 72. godine, ali... A toga nema ni u Africi. Ne, posljednji slučaj u Africi je bio oktobra 77. Bila je jedna laboratorijska infekcija u Edinburgu 78. A krajem 79. Svjetska zdravstvena organizacija proglasila iskorenjenost, eradikaciju u globalnim razmerama, znači nema više uzročnika, nema više bolesti, i mi više ne vakcinišemo, i to je velika prednost. Uskoro može male da se... Male boginje nisu uskoro. Male nisu, ali uskoro, ja verujem za godinu dve, bit će iskorenjena dečija paraliza. Samo postoji žarište u Pakistanu i Afganistanu, eliminisane u Nigeriji, tako da onda 2-3 godine kasnije prestaćemo da vakcinišemo i protiv velikih dečije paralize. E sad, male boginje, ja ne znam zašto se sad stvorila takva uznemirenost. Mi smo u ovom veku imali 3 epidemije malih boginja sa trocifrenim brojem obolelih, sa po nekoliko stotina. Dobro, sad kod nas i dalje misle da je to nešto normalno za decu, da svako dete treba da... Hajde da pričamo baš o MMR vakcini, o kojoj se najviše priča i koja je u neku ruku i ozloglašena. I mnogi roditelji na svoju ruku odlučuju da ne vakcinišu decu, zakon kaže nešto drugo. I hajde da čujemo i činjenice o MMR vakcini: štiti od rubeola zaušaka malih boginja, imunitet za male boginje traje najmanje 18 godina, na mestu uboda može da se javi bol, neželjene reakcije postoje, ali su retki, itd. A čuli ste i sami da mnogi roditelji čija deca su autistična kažu da je to posledica vakcina. Šta je istina? Istina je da je u pitanju vremenska povezanost, da se prvi znaci autizma prvo često uočavaju upravo u drugoj godini života, kada se daje i vakcina MMR. Također je istina da je objavljena jedna studija u kojoj je dato opis 12 dece koja su imala, zapravo 11 od njih je imalo, kasnije se ispostavilo, neke poremeće iz spektra autizma koje su bile vakcinisane, i u toj studiji nije bilo ni poređenja, ni ozbiljne analize. To je studija koja može samo da postavi pitanje. Na to pitanje su kasnije odgovorile druge, mnogo ozbiljnije studije, naučne istraživanja u velikom broju zemalja koje su radili različiti timovi stručnjaka na velikim uzorcima sa rigoroznom metodologijom i međusobno nezavisni u svakom pogledu. To je ono što je također važno naglasiti. I nađeno je da deca koja su primila MMR vakcinu i ona koja nisu primila potpuno imaju isti rizik, odnosno istu učestalost autizma. Dakle, vakcina uopšte nije uzrok autizma. Često se dešava da deca, baš kao što ste vi rekli, tu negde u drugoj godini života, da im je potrebno, ukoliko imaju predispoziciju, neki okidač da se to desi. Ne? Ne, ne, ne govara o okidaču. Ne, stručnjak može da prepozna autizam pre navršene godine dana. Kako ne prepozna? Ne, hoću da vam kažem, može da prepozna. Znači da se autizam je prisutan pre nego što dete stasa za vakcinaciju. Sad, druga je stvar što roditelji prepoznaju obično između druge i četvrte godine i onda kažu, evo, postoji ta vakcina, postoji autizam. Nije pomogao ništa.
Pa, znate kako, jeste, ali vakcina postoji mnogo ranije. Postoji mnogo primjera da je u Japanu, na primjer, obustavili vakcinaciju, a autizam rastao istim tempom. Tako da su to dve potpuno nezavisne pojave. To je kao kad biste rekli, evo, sve je više mobilnih telefona ili kompjutera i sve je više autizma. Dve pojave idu paralelno. Znači, isti je trend, ali su potpuno nezavisne. I sad, normalno je slušati stručnjake. Taj članak koji je objavljen pre 19 godina, čovjek je falsifikator, on je prevarant, izgubio je trajnu licencu, samo jedno od 12 dece imalo taj pervazivni poremećaj, neka su imala autizam pre nego što su dobila vakcinu, neka, to je takvo jedno zamršenje. Teljstvo. Zbog čega je to tako? Zbog čega se stvara fama, panika? Panika je svuda. Panika je, da, svuda. Jedino što kod nas je dobila takve razmere da evo u pojedinim delovima Beograda obuhvat je bio vakcinacijom svega 26%. To je minimum, verovatno, evropski. Ali, doktore, mi smo čitali da u Europi nema vakcinacija i da je to prevaziđeno. Apsolutno nije istina. Najvećem broju zemalja vakcinacija neka je obavezna. I da smo mi vakcinisali, da smo zaostali. Potpuna besmislica. I da to vezuju za demokratski karakter zemlje. To je civilizacijsko pitanje. Prvo, u mnogim zemljama neke vakcine su obavezne. E sad, recimo, Italija je imala 6 obaveznih vakcina, Francuska je imala 3, ali Italijani su uveli sad 11 i uključili su tu vakcinu trovalentnu o kojoj govorimo. Francuzi od 1. januara uvode isto. Oni su formalno imali 3 obavezne, ali su davali koktele, tako da su deca dobijala 21. Jesi u Nemačkoj neko vakcine? U Nemačkoj su sad uveli drastične kazne ako dete prime u dečiji kolektiv. Ali, pazite, svaka zemlja je drugačija. Ako ga prime, zašto? Ako prime dete, nevakcinisano dete u kolektiv, a ne obaveste zdravstvenu službu. Svaka zemlja prema svojoj situaciji rešava. Suština je u tome da obuhvat bude visok. Sve evropske zemlje su potpisale akcioni plan da će im vakcinacija protiv dečije paralize i protiv malih boginja biti prioritet. I sve na tome rade. E sad, toliko je apsurdno da mi opet, kao što smo i u prošlosti, da budemo mi mimo sveta i uz te lažne argumente. Dobro, da, ali kako vi reagujete kad pročitate da se deca razbole od vakcine i da su vakcine... I koja je poruka za roditelje koji nisu... I da vakcine izazivaju bolesti protiv kojih su. Je to moguće? Evo. I koja je poruka za roditelje koji na svoju ruku nisu vakcinisali deca? Kako vi reagujete kad pročitate ovako? Pa sa indignacijom. Zašto sa indignacijom? Male boginje zamalo ubile 2 pacijenata. Na infektivnoj klinici u Beogradu lekari jedva spasili život pacijentima kod kojih se infekcija iskomplikovala i izazvala teške oblike upale pluća. Pa čekajte, je se ovo desilo ili se nije desilo? Pa to govori u prilog vakcinacije. Je se ovo desilo ili se nije desilo? Desilo se da 4 pacijenata je trenutno na infektivnoj klinici, neki od njih imaju težu kliničku sliku. Vidite, o čemu se radi ovdje, izvinite? Novine pišu, vi kažete ništa, sve u redu, mi se vakcinišemo, napredujemo. O ne, ne kažemo da je sve u redu. Kako? Pa dobro, ali vi da baš urujete. Sve nije u redu, ali isto tako, postoji strah na obe strane. Strah od bolesti i strah od vakcina. Preovladao je opasnije bolesti i vakcina? Naravno su opasnije bolesti. Preovladao je strah od vakcina u nekom trenutku, a sad se vraća ravnoteža prema strahu. A ovo nije jedini slučaj, sigurno ima strah toga od bolesti. Ali, naravno, mediji sada koji inače strah koriste kao jak argument da se kupe novine ili da se tiraži povećavaju, naravno malo potenciraju strah. A ja bih, i verujem da kolege također misle tako, ja bih potencirao u stvari ono što nas štiti od straha. Dakle, ako se vratimo naučnim činjenicama, dakle, naučno utvrđenim istinama, koje kažu da vakcine zaista delotvorno i bezbedno
štite od zaraznih bolesti, da čak mogu i da ih eliminišu iz neke sredine, kao što Magi Boginje jedno vreme i nije bilo ovde, dok tog straha od vakcina nije bilo u toj meri. Dakle, ako se vratimo tom dostignuću nauke i medicine koja nas štiti od bolesti, oslobodimo se straha od vakcina, onda neće biti razloga ni za strah od zaraznih bolesti. Naravno se sada potenciraju najteži scenariji, najteže komplikacije. Dobre, to je retko. Čuvena pevačica je optužila naša zdravstvena institucija, imala je problem njena ćerka i ona vodi akciju protiv vakcinisa. U nekim slučajevima dešavaju se neželjene reakcije. Međutim, većina, ja sad izvinjavam se, ne želim ničije osjećanja da povredim, naravno, je velika odgovornost za javnu reč. Ali moram da kažem da ozbiljnu naučnu analizu uzročnosti, dakle, dokaz da je zaista vakcina oštetila nečije zdravlje, nemamo u mnogim slučajevima koji se u medijima prikazuju kao slučajevi oštećenog zdravlja vakcinom. To je veoma retko, mnogo češće se to poklopilo u vremenu. Oko te druge godine, jel? Pa da, to ne važi samo za autizam. Mnogi poremećaji zdravlja nastaju kod neke dece iz nekih svojih uzroka. Ali ako vakcinišemo svu decu, vakcinisali smo i tu decu gde će se nešto desiti. I ako sada to nekritički povežemo, ne uvaživši rezultate naučnih studija koje zaista proveravaju i koje zaista analiziraju te efekte. A da li je ranije bio strah od vakcina ili nije imao gdje da se taj strah objavi, nisu mediji to objavili? Ja sad više ima autistične dece nego nekad. Pazite, mi smo imali strah 47. kad je uvođena vakcinacija protiv tuberkuloze. Roditelji su imali strah zbog iskustava u Nemačkoj pre Drugog svjetskog rata, to je pamćeno. Sada su vakcine mnogo bezbednije i... Zahvaljujući vakcini, tuberkuloza je iskorenjena. Nije iskorenjena, ali je mnogo manje. Ne samo vakcini, nego i zahvaljujući porastu životnog standarda. To je za tuberkulozu komplikovano pitanje. Međutim, mi smo imali jedan od najvećih obuhvata vakcinacijom. Imali smo kao i Skandinavija vrlo visok, preko 95%. I nije se postavljalo pitanje decenijama. Ovaj pokret sumnje u vakcinaciju je relativno skorašnjeg datuma. Posebno ide agresivno tokom posljednje dve godine. I onda se falsifikuju podaci da je 96. ova država uvela prinudnu vakcinaciju. U Srbiji vakcinacija je obavezna od 1839. Prvo za velike boginje, niste mogli da se oženite ili udate, a ako niste vakcinisani, takav bi bio propis. Je sad dozvoljeno da se neko oženi i uda ako nije vakcinisan? Sad možete. Od knjaza Miloša promenilo se. Ali nije dozvoljeno se krene u školu, pa to je normalno. Ali jedno pitanje, šta je sa svima nama koji smo vakcinisani pre 93. godine? Kažu da više ne važi ta vakcina, bi trebalo da imamo revakcinaciju. Ne, vakcina važi. Znači, jedna doza... Pročitala sam, evo, kolega vaš kaže. Šta kaže? Morbile su najzarazniji virusi, neverovatno lako se šire, najprije će boleti nevakcinisana deca. Međutim, trebalo bi ponovo vakcinisati stanovništvo koje je primilo samo jednu dozu pre 93. kada je nas tek uvedena MMR vakcina. Pazite ovako, znači, rođeni pre 71. godine, pre nego što uvedena vakcinacija, su u 96-97% imuni, pošto su se zarazili, preležali. Neki od njih, pazite, to nije teška bolest tako, da ne pravimo situaciju dramatičnijom nego što jeste, ali relativno često dođe do bakterijske infekcije, retko, na 1 na 1000, dođe do zapaljenja mozga, zato nam je stalo da je eliminišemo. Problem jeste kada date jednu dozu vakcine, onda zaštita je negde 94-98% tokom recimo desetak, najviše 15 godina. Zbog toga sada je druga doza. Oni koji su dobili drugu dozu, znači od 96. do danas, oni su zaštićeni tokom mnogo decenija, misli se s velikom verovatnoćom, doživotno. E sad, problem je ovo na što ukazujete, oni koji su rođeni između 71. i 96. oni su dobili jednu dozu, neki od njih, naročito... Znači nije doživotno, mora ponoviti. Jedna doza nije dovoljna.
ali neki od njih tamo ranih 70-ih, tad je još bilo više malih boginja, pa su prirodno posle toga došli u kontakt sa izvorom zaraze i oni su se, to je kao druga doza vakcine, prokužili, oni su bezbedni. E sad, ono što je važno, mi srećom u Srbiji, kada je reč o školskom uzrastu, imamo obuhvat vakcinacijom preko 90%. Znači, tu smo relativno sigurni. Problem je samo što predškolski uzrast, recimo u Beogradu, jedna trećina je nevakcinisane dece. To se sad poslednjih 10-20 dana menja. Znači, roditelji dovode decu, to je vulnerabilna, znači ranjiva populaciona grupa, tu može da se očekuje prenos bolesti. Možete li da uputite poruku roditeljima koji na svoju ruku nisu vakcinisali decu, čekaju taj početak da deca krenu u školu pa da vide tada šta će raditi? Vi kažete da je negde oko druge godine vreme za MMR vakcinu. Šta je sa decom koje trenutno imaju 4-5 godina, nisu vakcinisani? Pa prva doza treba da se primi u drugoj godini života. Jasno, po nisu primili, šta sada? Ako ne postoji medicinski razlog, to naglašavam, ako ne postoji kontraindikacija kod nekog deteta da primi vakcinu, a u uzrastu je, naravno, kada je već trebalo da je primi, najbolja odluka je da primi vakcinu, naprosto. Vrlo jednostavno. Ako postoji strah da možda postoje neke kontraindikacije, onda treba pitati svog pedijatra. A ko će da odgovara za po potrebi ovaj slučaj imunologa? Kod nas, što su na leči, evo, koliko je... Kaže, rasli broj bolesnih od oktobra 2017. zaključno sa preključe, dakle sa sredom na teritoriji Republike Srbije, 65 je bilo slučaja malih boginja, najmlađi pacijent je imao 3 godine, najstariji 45. 3 meseca. Ja bih strašno volao da sad na kraju ove emisije iskoristimo ovo o čemu smo pričali, ne toliko da upiramo prstom, a da odgovornost svakako mora da postoji za javnu reč. Slažem se, ali ono što je važnije... Pitajte tu estradnu umetnicu koja... Ono što je važnije ovde je da iskoristimo to kao opomenu. Nije, roditelji su zabrinuti, imaju pravo, jer ovo se deša. Ja bih da iskoristimo ovaj trenutak, nisu male boginje najgora bolest koju vakcine sprečavaju. Niti ova epidemija koju ćemo, ja se nadam, protiv epidemijskim merama uspešno i saseći, ako ne u korenu, ono barem ublažiti njen tok, niti je to najgora moguća epidemija. Mi pričamo o najgorim scenarijima samo kao opomeni. Mi ne očekujemo najgori scenarijo, niti govorimo da će zaista svako ko se razboli od malih boginja od njih stradati. Mi želimo da sprečimo komplikacije koje dobija, one najozbiljnije dobija otprilike svako 1000 dete, u proseku. Ali to nije sada stvar statistike i brojke. Činjenica je da niko ne mora da rizikuje te komplikacije, jer imamo zaštitno sredstvo koje je delotvorno i bezbedno. Toga da se setimo. Ova epidemija može da bude sjajna opomena, sjajno podsjećanje da od jedne bolesti možemo da se zaštitimo. A onda, naravno, poruka je dublja zato što postoji i druge bolesti koje vakcine sprečavaju, koje za sada ne prete epidemijom, ali to neće tako biti doveka ako prestanemo da vakcinišemo. Tako da je moja poruka ovde više dugoročna. Ne strah koji će da traje nedelju dana, pa onda prođe strah, pa onda sve opet isto. Ne želim to. Niti mislim da samo zbog ove epidemije treba da se vratimo svesti o vakcinaciji. Ali to je dobro podsjećanje. Kakva je statistika? Da li sada ima više autistične dece nego nekada što je bilo? Ili nema? Uslovno da, ali dijagnostički kriterijumi su se takođe menjali. Tako da je veoma teško izračunati koliki je stvaran porast. Vrlo verovatno da postoji i stvaran porast, ali najveći deo povećanja broja slučajeva zapravo se objašnjava time što su prošireni kriterijumi da se dijagnostikuje. Mnogo toga što se ranije nije ubrajalo u spektar autizma, sada se ubraja. I zbog toga beležimo porast broja postavljenih dijagnoza, ali to ne znači da je stvarno dece sa tim problemom toliko više koliko bi te brojke rekle, kada ne bismo uzeli u obzir promenu kriterijuma za dijagnozu. Kakve savete traže od vas roditelji kada se susretnu sa vama? Suština je u tome da roditelji treba da veruju svom pedijatru. I tu smo došli u jednu apsurdnu situaciju kada dete ima anginu, vi ga vodite pedijatru i apsolutno mu verujete. A kada isti taj pedijatar kaže dete treba da se vakciniše,
vi onda razmišljate, ovaj mora da je plaćenik, zlonameran, ko će da... To su tako ne, absurdne reakcije. Ne, mislim da neki lekari rade za te farmaceutske kompanije, da su plaćeni, da su oni manekeni tih vakcina. Ajde da razmišljamo realno. Zar ne bi bilo logičnije da farmaceutska industrija plaća doktore da ne vakcinišu zato što će mnogo više da zaradi na lekovima? Znate, kada dete, ako su u pitanju male boginje, a otprilike svako peto dobije zapaljenje pluća, jer male boginje ostavljaju organizam u stanju smanjene otpornosti, onda bi se tu mnogo više zaradilo. To je toliko logično, znači farmaceutska industrija mnogo bi više bila zainteresovana da se ljudi razbolevaju, pa da ih onda leče. Dobro, imamo slučaj te svinjskog, te ptičije gripa, to su bila izgleda izmišljotine farmaceutskih kompanija. Čak i predsjednik Srbije tadašnji se uključio u trik majici u dnevniku da se vakciniše. Posle ispalo da je uzeo neko pare, neke žene su završile u zatvoru. Tu treba odvojiti dva pitanja. Pitanje o eventualnim, mada ja ne znam što je na kraju dokazano, eventualnim makinacijama. A na kraju su žene u zatvoru oslobođe, pa su i one oslobođe. Ali treba potpuno odvojiti to pitanje. Pitanje bilo kakvog nepoštenja u sistemu. Potpuno odvojiti od naučnog pitanja o tome da li postoji grip. Za Boga, da li postoji grip? Pa kao što je običan grip, nego izmišljaju, plaše narod. Također ubija, a bilo je i neobični gripova. Setimo se gripa iz 1918. godine. Biće godišnjica, dobro ste mi dali šavor. Ptiči, svinjski ne postoje. Biće godišnjica... Gripovi nastaju vrlo često rekombinacijom virusa koji napadaju životinje. Evo za kraj samo, biće godišnjica. Pa se zato tako zovu. Biće godišnjica sljedeće godine španske groznice koja nije došla iz Španije. Dakle, kao što ni ptiči nije samo vezan za ptice, tako ni španski nije bio samo vezan za Španiju, tako je nazvan. Ali taj grip je, recimo, ubio više ljudi nego što je poginulo u Prvom svjetskom ratu. I to mnogo više. Zato što je to bio virus na koji imunski sistem ljudi tada nije bio spreman. To se povremeno dešava. 2009. je izgledalo da može da se desi. Srećom, nije se desilo. Bio je, znaci navoda, običan grip. Ali i taj običan grip neke ljude može dobiti. Navod je bio preplašen, kao smak sveta. Ajde da razlikom. Prvo, pomenuli ste ptičji grip. Tu je smrtnost zaista visoka. Tu je mnogo miliona peradi uništeno u svetu, naročito u jugoističnoj Aziji. Ne, tada je bilo haos, te ude krave, te svinjski gripa, to se nije znao. Pazite, to su sve realne opasnosti. Lude krave, britanska poljoprivreda je bila u kolapsu zbog finansijskih gubitaka. To je bila ideja dobronamerna, odnosno ličilo je na pametnu ideju, hajde da povećamo proteinski unos govedima, pa će brži biti prinos. Ovo je sad već druga tema. Ne, ali čekajte, samo da ono što je važno da ispravimo, 2009. to je zaista bila pandemija, jer mi smo imali tu i neke paranoidne konstrukcije, to je Svjetska zdravstvena organizacija izmislila, pazite, Svjetska zdravstvena organizacija, nju vode ministri 194 zemlje. To je sve transparentno i sad da su se oni udružili da obmanjuju ostatak čovečanstva, to je toliko besmisleno. Ima ljudi, naš najveći stručnjak za pulmonologiju na infektivnoj klinici, profesor Pavlović, pred kraj svog radnog veka tvrdio da u životu nije video tako opustošujuću pneumoniju kao kod nekih mladih ljudi u toj pandemiji. Moramo staviti zarez. Vreme je za vesti. Zaćemo vas ponovo da pričamo i o ovoj temi. Hvala što ste bili sagovornici na ovu važnu temu i nadam se da smo dali savete našim dragim gledalcima. Gospodin Marić je pokrenuo važna pitanja i sad šta možemo? Marić uvijek pokreće, ali nema odgovora. Eto ću sad. Računajte na nas. Ne važi. Vreme je za vesti.